Dobroveče, gledate Oko ekonomije, moje ime je Vesna Damjanić. Da li će migranti biti zaustavljeni u Srbiji i hoće li se vraćati zemalje Evropske unije? Da li je moguće da Srbija bude sabirni centar i ima li Brisel plan za zbrinjavanje miliona koji putuju iz zemalja Bliskog istoka put Evrope? O tome večeras razgovaramo u emisiji, a neposredan povod je donatorska konferencija svetskih lidera o Siriji koja se održava sutra u Londonu i na kojoj će da učestvuje i premijer Aleksandar Vučić, gde će se također razgovarati o ulozi Srbije u rešavanju migrantske krize. A moji gosti večeras u emisiji su državni sekretar ministarstva rada Nenad Ivanišević. Dobroveče, hvala što ste tu. Direktor Centra za tražioce azila Radoš Đurović. Dobroveče i vama, gospodine Đuroviću. I komentator lista politika Boško Jakšić. Dobroveče, gospodine Jakšiću. Hvala što ste tu. Tokom emisije iz Brisela će se javiti moj kolega Dušan Gajić sa posljednjim informacijama. A evo pre toga, gospodine Ivaniševiću, posljednja informacija iz Brisela jeste demanti da će Srbija biti trajno mjesto za zbrinjavanje sirijskih izbjeglica, tako i juče nezvanično, doduše se objavili pojedini sajtovi u Evropskoj uniji. Pa, mislim, to je demantovao i ministar spoljnih poslova, gospodin Dačić, danas i premijer Vučić. Dakle, to je bila jedna potpuno neprovjerena informacija, nije naveden bio ni izvor. Dakle, mi to stalno govorimo, sjetit ćemo se letošnjih informacija o nekakvim 400.000 ljudi koji treba da žive u Srbiji. To su potpuno neprovjerene informacije, mi imamo stalnu komunikaciju s kolegama iz Evropske unije, nikada niko o tome nije ništa rekao i to apsolutno demantujem, demantovali su i zvaničnici danas iz Evropske unije. Nema ni razloga ni potrebe da se o toj temi unosi panika, da se stanovništvo brine ili plaši migrantima. Podsjetiću vas da je država u tom pitanju izuzetno dobro organizovana, da niko od srpskih građana nije imao problema s migrantima, a pogotovo informacija koja se juče pojavila, koja je meni dosta neozbiljna, moram da kažem, jer znate, kad imate ozbiljnu informaciju, imate i neko stani za te informacije. Izvor ove informacije nismo imali, ličim na jednu običnu glasinu i jasno je zašto je danas Evropska unija to demantovala, dakle, kao i naši zvaničnici. Dakle, do vlade stigao demanti, sada idemo u Brisel, tamo je moj kolega Dušan Gajić. Dušane, da li se čujemo, vidimo? Evo, tu je i Dušan. Dakle, demanti da će Srbija za sada, kako stvari stoje, biti trajno mjesto za zbrinjavanje pojedinih sirijskih izbjeglica, stigla je iz Brisela. Možeš više o tome da nam kažeš? Da, pokazalo se da informacija o tome kako bi Srbija i Makedonija mogla da postanu neka vrsta trajnog utočišta za određeni broj izbjeglica nije tačna. Ta informacija se pojavila na jednom od briselskih portala i moram priznati da je delovala u startu, da tako kažem, pomalo čudno za one koje prate Evropsku uniju i migrantsku krizu, jer zaista nikada nije bilo reči o jednom takvom rešenju o Srbiji, Makedoniji i drugim zemljama Balkana, kao trajnom utočištu za izbjeglice koje se kreću migrantskom rutom. Ono o čemu je bilo reči, između ostalog i ovde u Evropskoj komisiji na samitu u oktobru, kad su bili okupljeni lideri svih zemalja na zapadno-balkanskoj ruti, jeste jačanje smeštenih i drugih kapaciteta zemalja na balkanskoj ruti, uključujući i Srbiju, da se nose sa izbjeglicama koje su u tranzitu. Dakle, pojačavanje smeštenih kapaciteta koje bi pomogle izbjeglicama da prezime, ali reč je o privremenom smeštenju, a nikako o korišćenju fondova Evropske unije namenjenim trajnom smeštaju izbjeglica ili trajnijem smeštaju u zemljama kao što su Liban, Turska i Jordan za njihov smeštaj u Srbiji ili Makedoniji. Danas je inače, ako mogu da nastavim o tome, odnosno o migrantskoj krizi i rešavanju krize na Balkanu i u Srbiji, bilo reči u Evropskom parlamentu gde se raspravljalo o rezoluciji o Srbiji izvestioca Davida McAllistera i ono što mogu da kažem je da je zaista Srbija tu dobila u ovom pitanju jednodušne pohvale praktično svih učesnika u debati za svoje rukovođenje migrantskom krizom. Recimo, komesar za proširenje Han rekao je da je impresioniran načinom na koji su građani i vlasti Srbije pokazivali evropske vrednosti u odnosu izbjeglica. Sve to u kontekstu šireg zahteva koji je parlament danas postavio, uputio za što skorije otvaranje poglavlja 23 i 24. Ipak, Dušane, svedoci smo poslednjih dana vesti koje stižu iz Evropske unije, pre svega iz Berlina, da se menja ta politika dobrodošlice koju je imao Berlin i da se polako okreće ka politici zatvaranja vrata izbjeglicama, pa čak i informacijama da će izbjeglice da se vraćaju u svoje zemlje. Dakle, kako je došlo do te promene kursa?
Ono što možemo da vidimo na evropskom nivou poslednjih dana, a pre svega kao što ste rekli u Nemačkoj, kao zemlji koja je primila najveći broj izbjeglica do sada i podnela najveći teret, je promena tona. Dakle, ne govori se više o politici otvorenih vrata dobrodošlice, čiji glavni prometar je bila upravo kancelarka Merkel, već možemo da čujemo u njenim izjavama da se sada govori o potrebi povratka izbjeglica u Siriju nakon što se završe ratni sukobi, o potrebi da se što brže obrade zahtevi kako bi oni koji ne zaslužuju za prihvat i azil, dakle ekonomski migranti, bili vraćeni. Međutim, fokus je dakle na prilivu, na smanjenju priliva izbjeglica, ali on se, kako brojke pokazuju, ne smanjuje i sada se najviše poslednjih dana ovde u Briselu govori o Šengenu, odnosno načinu da se privremena suspenzija Šengena, koja trenutno traje 6 meseci, koje su uvele 6 zemalja, članica ove zone, produži na 2 godine. U tom kontekstu Evropska komisija juče dala izveštaj o stanju u Grčkoj, na granici između Grčke i Turske granice. Ocenjeno je da je stanje loše, nezadovoljavajuće i da Grčka ima rok od 3 meseca da popravi stanje, dakle da bolje zaštiti granicu, spoljnu granicu Šengena. Ako se to ne desi, onda se otvara zakonska mogućnost za proširenje suspenzija, privremenih suspenzija i uvođenja graničnih kontrola na 2 godine pre roka kad sadašnja suspenzija ističe, a to je 12. maja. Dušane, najlepše hvala na ovim poslednjim informacijama iz Brisela. Evo, gospodine Jakšiću, dakle, pomeranje tog kursa sa politike dobrodošlice na politiku zatvaranja granica, da li to bilo očekivano, posebno od Angele Merkel, koju su neki prozvali i majkom i izbeglica? Pa moglo je da se očekuje, zato što sem humanitarne dimenzije čitava ova krize ima i jednu ekonomsku dimenziju ljudi koji žive u zemljama koje primaju izbeglice i koji sve više po sopstvenim džepovima osjećaju finansijski pritisak te krize. Nije neobično, recimo, da je 40% ispitanih u Evropskoj uniji izbjegličku krizu stavilo ubedljivo na prvo mesto svih problema sa kojima je suočeno. A da li to zato što se toliko priča o izbjegličkoj krizi ili je zaista došlo do njihovog džepa? Ne, istovremeno, paralelno sa ovim posljedicama do ličnog džepa, ako tako možemo da ih nazovemo, teče i pritisak raznih desnih, ultradesnih organizacija, antiimigrantskih i rasističkih, ne samo u Nemačkoj, što je trajalo sve vreme. Mi imamo sada, recimo, primjer u Nemačkoj da je ona stranka, krajnje desna alternativa za Nemačku, zatražila da policija dobije pravo da puca odmah na imigrante koji ilegalno pokušavaju. Da je šef jedne češke partije dao jednu dramatičnu izjavu da bi od izbjeglica trebalo ti napraviti koštano brašno. Mislim, taj pritisak koji raste je došao i približio se sa svim Angeli Merkel, ne samo od socijaldemokratske koalicije i opozicije desne, nego i od članova njene sobstvene demohrišćanske stranke. Je to zato što su se približili sami izbori u martu, u najvažnijim pokrajinama u Nemačkoj? Približavaju se izbori u 3 savezne države, jeste veoma važni. I Angela Merkel očigledno mora da počne da uvažava rastuće, opšte raspoloženje svojih birača, a to raspoloženje inklinira u desno. To raspoloženje sada postaje sve više antiimigracijno. Tako da u nedostatku politike, koji važi ne samo za Nemačku, nego i za čitavu Evropsku uniju, nedostatku ozbiljne politike prema imigrantima, jača restriktivna politika i sprovođenje mera. I mi smo u ovom trenutku, mere nisu politika, mi smo u ovom trenutku suočeni upravo sa namerom Evrope da kontrolom granica spoljnih, pre svega prema kod Grčke, Bugarske i pokušajem dogovora sa Turskom, spreči i smanji obime ove krize. I kako sad, gospodine Đuroviću, na terenu to zaista izgleda? Čuli smo, manje izbjeglica dolazi, ali opet svi znamo da će sa toplim vremenom njih sve više biti i u Srbiji. I pored ovih mera restriktivnih, ipak izbjeglice nađu put do Srbije. Pa da, imajući u vidu restriktivne politike, zatvaranje ove
politike dobrodošlice, kažem sve više granica, prosto na terenu stvari ipak govore, pokazuju da imamo ljude koji dolaze, imamo ljude koji nisu zaustavljeni sa krizom, sa ogradama u Makedoniji, imamo ljude koji koriste krijumčare, sve više njih, cene rastu. I jedan broj ljudi se čak i vraća iz Hrvatske u Srbiju, u Srbiji boravi neko vreme i to je jedan znak da pored svih, kažem, pohvala Srbiji ili uopšte, da kažem, nekog pozitivnog sada možda stava prema tome šta će u budućnosti da se dešava, ipak moramo da budemo vrlo oprezni i da imamo u vidu sav karakter, on je sveobuhvatan, migracije, sve te situacije koje mogu da se dese. Pored toga što je možda što je intencija zadržati migraciju na obodima Evropske unije u Turskoj, bojim se da je to jedan težak posao i da prosto na terenu mi vidimo od Preševa do Adaševaca i Šida da ljudi ulaze, da su samo njihov položaj sve teži, oni koji ne mogu da prođu, ali da najveći broj ljudi zaista još uvek tranzitira. Da. Vidimo i neke vrste restrikcije koje se sukcesivno postavljaju sve više. Prvo su bili Sirija, Irak i Afganistan, samo oni koji mogu da prođu. Sada su to oni koji naznače da idu u Austriju, u Nemačku. Očekujemo da u budućnosti još restrikcije, ali prosto pa da evo, se ne ponovi. Poslednja restrikcija danas jeste upravo vest iz Makedonije gde je njihov... Gde su rekli da je njihov direktor Direkcije za javnu bezbednost objasnio da će Makedonija zabraniti ulazak izbjeglicama bez pasoša, ali i osobama koji pokušavaju da putuju s davanje lažnih podataka o identitetu i državljanstvu. I sad, šta to za nas znači? Pa, jednostavne mere na ruti su uvek davale veoma pogrešne rezultate. I ovo jeste jedna jednostavna mera. Prvo je veoma teško sprovesti. Evo, kad pročitate rečenicu na srpskom jeziku, teško je naći smisa ovoga i stvarnu primjenu u životu. Tako će da sad utvrđe koji je lažan podatak ili nije. Koji je podatak pravi, a koji je lažan. Mislim, ako neko kaže da svoje ime i prezime i datum rođenja, onda je to to. Tako da, mislim da to nije mera koja će dati neko rešenje i mislim da... U Makedoniji, s obzirom na turbulentna politička dešavanja, imamo sad tako donošenje tih nekakvih mera koje, kažem, nažalost nisu rešenje nekakve krize. I nama i dalje jeste važno da vidimo šta će biti evropska politika, kakva god ona bude. Kako god Evropska unija, jer ovo jeste možda jedan od najvećih izazova od formiranja Evropske unije. Dakle, mi jesmo spremni da budemo deo Evropske unije i da budemo deo evropskog rešenja. Mi nismo ovu krizu izazvali. Da. I premijer je i rekao, dakle, mi jesmo spremni, s obzirom na briselsku izjavu iz oktobra, da primimo određen broj ljudi, ukoliko to bude bilo neophodno. Mi smo govorili o 4-5 hiljada ljudi. Ali moram naglasiti još jednu stvar koja je veoma važna. Ljudi ne žele da ostanu u Srbiji. Da. Dakle, i to stalno, kad se spominju te mere, dakle, ni u Makedoniji, pa čak ni u Mađarskoj, ni u Sloveniji, oni ne žele. Do Austrije ti ljudi uopšte ne žele da ostanu. Tako da, mislim da bilo kakva jednostavna mera tu neće dati nikakav rezultat. Koliko to zaista tako izgleda na terenu, vidjet ćemo i sada, jer je prva stanica migranata u Srbiji u Preševu. Tamo je danas bila naša ekipa iz dopisništva u Vranju. Od početka zime priliv migranata je manje ovih dana i dodatno smanjen zbog zastoja na balkanskoj migrantskoj ruti u Makedoniji i Grčkoj. I sada da predlažem da pogledamo šta je koleginica Danijela zabeležila. Zbog štrajka javnih prevoznika u Grčkoj i taksista u Makedoniji, u prihvatni centar u Preševu stižu samo manje grupe migranata. U proseku dnevno se registruje od 500 do 1000 ljudi, a za 24 sata u nedelju registrovano je samo 14. Uglavnom dolaze iz Afganistana i Iraka, a pored mene je Abdullah iz Iraka. On će nam reći na kakve sve probleme je nailazio na izbjegličkom putu i šta mu je potrebno. It's very dangerous and very hard. Veoma je opasno i teško. To je problem. Put je dug, a rizik velik, teško je. Šta najviše? Prepešačimo mnogo kilometara i umorimo se brzo. To je najveći razlog. Šta vam je sada potrebno? Treba mi samo karta za voz i ništa više. Gde idete? Idem u Norvešku. Zašto? Želim da upišem fakultet i studiram. Ovde u prihvatnom centru migrantima je obezbeđeno sve. Imaju smeštaj, hranu, garderobu i medicinsku pomoć. Ali oni ne žele da se zadržavaju. Ostanu samo sat, dva dok se registruju i nastavljaju put autobusima do Šida.
Evo, gospodine Đuroviću, šta ste rekli? Hoće Abdullah stići do svog odredišta? Ako kaže da ide u Norvešku, bojim se da neće. A zašto? Zato što restrikcije u Hrvatskoj govore da prolaze samo Sirijci, Iračani, Afganistanci, oni koji hoće da idu za Nemačku i Austriju. I to je upravo problem koji mi moramo da sagledamo i sa terena. I upravo da vidimo kakva je situacija pored izjava, pored deklaracije, kakva je situacija na terenu. Ja ću podsjetiti da samo juče ljudi koji su bili iz Sirije, mi smo posvedočili u Šidu, nisu pušteni zato što prevodilac, na primjer, hrvatski koji je pravio razliku koji je iskreni Sirijac, pravi Sirijac i onaj koji nije razumeo njihov akcenat, mislio je da oni ne dolazi iz Sirije i tako ih je zaustavio. Ljudi su vraćeni i mi sad te ljudi imamo u Beogradu. Ista situacija je bila skoro pre nekoliko dana da imate 4 maloletnika koji su pretučeni u Hrvatskoj zbog toga što su pokušali. Oni su bili iz Alžira, pokušali su da uprkos ovim preprekama pređu, pretučeni su kao maloletnici, vraćeni u našu zemlju. To je ono što ukazuje u stvari na sve te... To je život zaista, da čovjek ne zna šta da pita posle toga, šta da kaže. Jer sad, evo, gospodine Jakšić, ako tako pogledamo, koliki je manevarski prostor Srbije, imajući u vidu sve ove izjave iz Evropske unije, odnosno neimanje tog zajedničkog stava i politike prema rešenju za migrantsku krizu, koliki je naš manevarski prostor, šta mi možemo da uradimo, sem da ih zbrinemo kao što smo do sada zbrinjavali ih? Pa sem ove činjenice da smo se predstavili u najboljem svetlu, što je tačno, i da smo pokupili pohvale od Evropske komisije, Evropskog parlamenta i evropskih lidera u velikom broju, dalje od toga mislim da mi nemamo nikakvog prostora. Dakle, naše je samo vidi i čekaj po onoj čuvanoj formuli. Da se vidi šta može Evropa na nekom svom širem nivou da uradi. A Evropa na tom svom širem nivou za sada nije u stanju da se dogovori. Oko raspodele kvota izbeglica koje što bi trebalo. Da se dogovori oko politike azilanata. Nije u stanju da se dogovori. Dakle, neke osnovne stvari. Ugrožen je Schengen koji je jedna od temeljnih vrednosti evropskih integracija. Moglo bi da se kaže jedan simbol evropskih integracija. Činjenica, evo čuli smo da od tih 6 zemalja, od 26, da se traži da one se pridržavaju i da nastave sa režimom još 2 godine. Pa to je udarac integracijama Evrope. A mi to ne možemo, mi apsolutno nikakvog uticaja nemamo. I mi sve i loše i dobre refleksije krize dolaze kod nas u onom originalnom pakovanju i naše je samo da ih prihvatimo. Da, ali kažu, ako bi bio trajni povratak kontrole granice u EU, to bi samo Evropu koštao 110 milijardi evra godišnje. Znači, napravljeno je... 110 na 10 godina. Da, na 10 godina, da. 110 u narednih 10 godina, dobro. Znači, 11 milijarde evra godišnje. A sada su Evropljani, odnosno Brisel je rekao, Turskoj će dati 3 milijarde evra i tu je dolazi Turska kao faktor, ukoliko oni prime izbeglice. Problem je sa Turskom što Turska se ponaša u najboljoj merkantilnoj... na merkantilni način Levanta. Dakle, onog trenutka kad je shvatila da je njena važnost i da ona raspolaže s kapitalom od 2 miliona izbeglica koje može da pušta ili ne pušta ili da ih pušta u određenim količinama i kad je shvatila da je Evropa spremna za to da plati 3 milijarde evra, onda je Turska počela da zateže i da postavlja svoje uslove. Ukinite bezvizni režim, pa onda nove povlastice do otvaranja novih pregovora, poglavlja u pregovorima sa Evropskom unijom. Tako da kada se pogleda, taj sporazum je potpisan u novembru. Evo sada je već februar, a rezultata apsolutno nema nikakve. Ali ovdje je zanimljivo kada govorimo o uslovljavanju. Vi ste odmah, kao i kolega Dušan, demantovali da postoji taj uslov da Srbija primi trajno izbeglice Sirije. Međutim, da li postoji uslov iz Evropske unije kada reč o novcu koji je nama obećan, odnosno koji je namenjen upravo za rešavanje iz evropskih fondova za zbrinjavanje izbeglica? Pa evo, ja moram da kažem da se zajedno s ministrom Ulinom i kolegom bavim migrantima otkako je ova kriza počela, da sam bio na svim sastancima koji su bili i u Beogradu i dosta i van Beograda. Mi nismo imali jedan uslov. Dakle, nismo imali uradite to pa ćete dobiti novac. Ne, nismo čak ni od jednog donatora. Moram da budem potpuno iskren. Nije to vezano samo za Evropsku uniju. Imamo mi velike donatore, odnosno donacije od vlade Norveške, Japana i Saveta Evrope i Amerika daje
UNHCR-u i ostalim organizacijama, nisu to bile uslovljeni novci, vi morate da zadržite, vi morate da uradite. Ne, jednostavno su nam pomogli kada je to bilo neophodno i pomažu i dalje. Videli ste vest od vlade Japana da je juče ponovo uručena velika, odnosno odobrena velika donacija Agencijama Ujedinjenih nacija, tako da ako govorimo o uslovljavanju, ne samo, dakle, nikakvog uslovljavanja nije bilo. Evo, danas je Evropski parlament, dakle, pohvalio konstruktivan pristup i navedeno je da će biti obezbeđena veća finansijska pomoć. Šta to znači? Koliko mi sad novca dobijamo iz fondova Evropske unije za zbrinjavanje? Mi smo sada dobili 7 miliona eura. Imamo tih narednih 13 koje treba da se ispoštuju. Naravno, tu postoje određene procedure i to je ono što je vrlo specifično. Mi zajedno sa Kancelarijom delegacije Evropske unije, Komesarijatom i Crvenim krstom, zajedno smo korisnici MUP, odnosno vlada i sve ostale organizacije. Imamo najavu tih 13 miliona i vidjet ćemo, pa svaki dan se, ja se zahvaljujem svim donatorima, javljaju neki donatori, razgovaramo o tome. Ono što je važno jeste da su sve potrebe u ovom momentu svih migranata na ruti pokrivene. Mi nemamo nepokrivene potrebe od ljudi. Ali sada njih dolazi 1000 dnevno i imali smo podatak od 100 dnevno, a imali smo 8000 dnevno upravo i saopštenje jeste da će veća donatorska sredstva biti ukoliko naravno dođe do toga. Moram da kažem da je migrantska kriza veoma promenjiva. Mi smo se pripremili šta će se desiti za zimu ako migranti budu ostajali, pa smo napravili zajedno s donatorima 17 malih tačaka gde bi oni mogli da se zadržavaju. Nije bilo neophodno. Evo, zima prolazi, ljudi i dalje, čuli ste, ne žele da se zadržavaju u Srbiji. Isto tako ćemo se spremiti za proleće. Biće hrane dovoljno, biće ljudi, biće medicinskog osoblja. Sačekat ćemo to. Naravno, opet ograđujem se, ne znamo šta će biti na proleće. Da, ali ako vidimo šta se dešava sa spuštanjem, zatvaranjem granica, ukoliko zaista i Hrvatska odluči da zatvori granice, šta onda? Šta možemo mi da uradimo? A opet dolaze iz Makedonije. Ja se bojim da je upravo teška pozicija Srbije u činjenici da Srbija se nalazi između Evropske unije i Makedonije, s kojom tradicionalno nije imala dobru saradnju kada se govori o migrantima. Ugovor o readmisiji između Srbije i Makedonije nikad nije bio onaj koji u praksi funkcionisao. To znači da ljude ne možete da vratite ukoliko to želite i ukoliko dođe do začepljenja. S druge strane, iz Hrvatske mogu po tom ugovoru da vrate u Srbiju. Vidjet ćemo da li će Srbija sada, ja nemam te informacije, da li Srbija po ugovoru o readmisiji prima ljudi iz Hrvatske ili ih prima de facto, ali ona ih prima svakog dana i mi te ljude vidimo upravo kao odbijene u ovoj proceduri, kao one koji jesu ostatak i koje daju jedan ozbiljan signal, pre svega nama koji radimo s tim ljudima, šta sa njima posle. Ja ću vas podsjetiti, drugo je kada neko prođe u 24 časa i kada treba samo da sedne u autobus i da put nastavi dalje, sačeka možda u Šidu. A drugo je ako vi nekoga morate da zadržite ili silom prilika ga tu morate mu pomogniti. To je čitav jedan sistem od socijalne, druge zaštite, zdravstvene, sve ono što treba da funkcioniše za održiv prihvat tih ljudi. Srbija, nažalost... Prihvat na koliko dugo? Na koliko dugo? Svako zadržavanje koliko duže... Koliko je do sada, prošle godine, kada je baš bio taj udarni dolazak izbjeglice, koliko dugo su se zadržavali? Pa nisu se nikada duže zadržavali od 2 dana, da kažem. Svako zadržavanje duže, da kažem, mesecima, podrazumeva jedan užasno veliki napor svih institucija, potpuno drugačija slika i napori od ovih koji smo mi svedoci. Danas Srbija nije primila i prihvatila te ljude održivo, da kažem, trajno. Ja ću podsjetiti, od 2008. godine do danas svega oko 50 azila je dodeljeno. Ti ljudi se suočavaju sa ozbiljnim problemima u praksi i upravo ukazuju na ogromne izazove šta sa ljudima kada im dodelite zaštitu ili kada oni borave jedan duži vremenski period. Upravo to podsjeća sve na jednu igru vrućeg krompira između zemalja na balkanskoj ruti. Sve je u redu dok muzika ide, dok krompir ide, ali kada stane muzika, kod onoga kod koga stane taj vrući krompir, to može da bude problem i ja se bojim da to u nekom slučaju može da bude naša zemlja daleko bilo, ali moramo i o tome da vodimo računa. Koliko za sutra, gospodin Jakšić, je najavljena ta donatorska konferencija svetskih lidera zaista da se prikupi novac za pomoć u Siriji, gde rat traje. Znači, sad imamo jedan rat je tu, s druge strane prikuplja se novac. Treća tačka će svakako biti ta zajednička politika. Koliko je važna ta donatorska konferencija sutra? Ona je nesumnjivo važna, ali to je samo vi dajete lek, a ne otklanete uzroke bolesti. Dakle, mi smo izbjeglička kriza i u toj fazi. Uzroci bolesti su, kao što znamo, rat na Bliskom istoku. I kada vidimo kako izgledaju pregovori o Siriji, nema nikakvih znakova da će se taj rat zaustaviti brzo, na osnovu čega je logički zaključiti da će se produkcija imigranata
produžiti i ostaje Evropi samo da nekim tim merama pokušava da ublaži bolove koje osjeća i koje osjećaju i izbeglice i Evropa. Ali očigledno je i u Davosu je to rečeno da Evropa, Evropska unija, da gubimo svi trku sa vremenom kada je reč o rešavanju migrantske krize. Koja je to crvena linija kada će biti svi svesni da ne može više da se toleriše neimanje zajedničke politike, pa ili samo restriktivnim politikom? Plašim se da nema. Dakle, mogu mnogi da govore o toj crvenoj liniji, ali nisu u stanju da je definišu i da je postave ni prostorno, ni vremenski. U datim okvirima situacije. Jer se najbogatije zemlje povlače, Nemačka se povlače, Norveška, Švedska, kažu da nemaju više kapaciteta, Šveđani. A najgore bi bilo, ja mislim, po nas uopšte i po čitav Zapadni Balkan, najgori scenarij bi bio da Nemačka zatvori granicu. A što će? Onda bi se aktivirao to kontrola na granicama Bugarske i Makedonije, Albanije, dakle ono što dolazi iz Italije. I to bi na neki način menjalo suštinu situacije. Zašto mislite da će uslediti baš zatvaranje Nemačke granice? Sve zavisi na ovoj ruti od Nemačke još nekolicine zemalja koje su bile otvorenih ruku. Jer Nemci prosto su primili milion migranata. Tako je. Dogod je to problem koji prepoznaju samo nekolicina zemalja Europske unije. Dogod ne shvate sve ostale zemlje da je to pitanje koje se tiče svih. Ovo podrazumeva lokalno rešenje. Ali Velika Britanija se povlači. Oni traže čak posebne mere da Evropska komisija donese kako bi uskratila socijalnu pomoć tim izbjeglicama. Nažalost, ne gleda se uzrok, nego pokušava sada u panici da se ovaj talas zaustavi na način kako je to moguće i zemlje pribjegavaju sobstvenim rješenjima u domenu sobstvenih snaga. Ovo polako postaje problem Nemačke i nekolicine zemalja u Evropi koji onda pokušavaju zajedno sa zemljama Balkanske rute da pronađu neko ad hoc rješenje. Međutim, sa ad hoc rješenjem mi ulazimo samo u krizu bez izvesnog rešenja. I sad u narednom periodu šta Srbija može da uradi? Koliko su naši, da li mi imamo spremne kapacitete ukoliko se izbjeglice duže zadrže od ta dva dana kako je do sada prošlo? Mi smo apsolutno spremni i zahvaljujući donatorima na celoj ruti, ako gledamo rutu ulaska iz Bugarske koji nije toliko značan kao ulazak iz Makedonije, mi smo spremili tih nekih 17 tačaka gde je sve pripremljeno, pa sve i do Subotice i Kikinde i nekih drugih tačaka ako bude trebalo. Dakle, mi smo spremni. Ali kažem, i ovo što smo čuli, dakle, migranti prosto ne žele da se zadržavaju u Srbiji i nema načina, dakle, da li je moguće da... Pa ja verujem da hoće, dakle, ne bih ja rekao da će granice biti zatvorene, verovatno će doći do određenih ograničenja, ali mislim da niko u Evropi, pogotovo kad govorimo o velikim evropskim zemljama, nema ni nameru, a ni snagu da tako nešto uradi. Hvala vam najviše na gostovanju u Oko ekonomije. Poštovani gledalci, vama hvala što ste bili sa nama. Ostanite dalje uz vaše RTS-e. Ja vam želim prijatno večer u ime ekipe Oka.